Nakon pola godine boravka u Zadruzi 5, malo je oni koji nisu čuli za skandalozni par Dalilu Mujić i Dejana Dragojevića. A sad se oglasila besna Dejanova majka Biljana, koja je prokomentarisala špekulacije da Dalila želi da iskoristi zamrznute jajne ćelije i rodi Dejanovo dete. Strašno i ne daj Bože, nisam sigurna da li ona može to da uradi bez Dejanovog odobrenja. Dejan bi po izlasku trebalo da traži da se to sve uništi i da se zatre trag. U ispovestima su oboje potvrdili da je dobro što posle svega nemaju decu, koja bi u suprotnom ispaštala. Svako želi da dobije unuče, to je velika sreća. Ja se nadam da ću se ostvariti kao baka, ali to dete na taj način nikad ne bih prihvatila kao moje unuče, rekla je Biljana Dragojević za Reality